U nastavku sa Duškom Kovačevićem o maratoncima u potrazi za boljim životom i počasnom krugu pred još jedne izbore. O tome šta nas čeka klaustrofobična komedija, urnebesna tragedija ili kolektivni sabirni centar. O tajnoj vezi balkanskog špijuna i profesionalca i možemo li, posle svega, izbrisati svih 20 podela i shvatiti da ipak nije loše biti dobar čovek. Da li smo mirom bilo šta popravili? Popravili smo samo utoliko što nismo fizički stradali, ne računamo ovo nasilje. Ali u miru su nam otišli 200, 300, 400, 500, 1000, milion, 2 miliona, kažu najpametnijih. Pa dobro, 65. godine je otišlo milion. Kad je Tito podelio pasoš i kada su ovi nas prihvatili, jer je bio krvni pritisak i nezadovoljstvo toliko da je... To su uglavnom ljudi koji su otišli iz ekonomskih razloga. Ti meni hoćeš da kaže to strateški, da svako ko osjeti problem sa bunom i buntom, apsolutno, apsolutno. Kaže izvolite napolje. Apsolutno, apsolutno. To je uvijek bilo tako. Pa tako je bilo i u 19. veku. Odlazili su ljudi, pa su se onda vraćali, pa su donosili neko novo znanje. Pa ja sam sretao ljude po svetu Kovačeviće koji su otišli u Ameriku pre Prvog svjetskog rata. I razgovarao sam sa njihovim potomcima koji, nažalost, uglavnom niko ne zna srpski. Mm-hmm. Ali po kućama tu i tamo ima neka gusla, ima neka slika, ima neka uspomena od predaka koji su tu došli kao rudari ili radili su teške ili kao drvoseče. Radili su teške fizičke poslove i odlazili su, to je ono trbuho za kruhom. Sad odlaze pametni ljudi i napuštaju zemlju u potrazi za nekim boljim i lepšim životom. A kako nismo uspjeli da napravimo ovdje taj bolji i lepši život? Pa, šta nam, brate, to fali? Pa fali nam ta priča da smo 45. godine krenuli, seli u pogrešan voz koji se zove komunistički voz. Eto, vrlo jednostavno. Ako vi jednom narodu koji je imao državu, oduzmete državu. Pa od tog naroda napravite pet država. Pa od tog... Pa onda seljaku, kao što je mojoj familiji, koja je imala veliko imanje, ostavite po hektar po članu porodice. I šta napravite od tih pet mojih stričeva? Šta napravite? Napravite siromašne fabričke radnike, glasače. Je li tako? Tako. I onda uništite selo. I uništite privredu u Srbiji. I uništite sve ono što je Miloš Obrenović pretvorio u privredi i došao do zlatnog dinara. Mi za vrijeme Prvog svjetskog rata nismo imali inflaciju. Pa dobro, a onda kako mi uvek verujemo? Danas smo došli u tu situaciju da smo putovali tim vozom i došli smo do ove granice dok smo danas došli. Naravno, sada... Ajde, ja sam napisao 10 epizoda o Josipu Brozu. On je meni bio obsesija. I to sa maratoncima, to je priča o njemu. To je pogrebno preduzeće. Ali da ne bih napisao da je Pantelija Josip Broz, jer to je mazohizam i to kad hoćeš da se ubiješ, onda postoje tavani sa paučinom, postoje mostovi, postoje razno razna čuda. Ne moraš baš da te ubijaju u zatvoru i da te lome kosti. Jel veruješ da to može danas? Jel veruješ da mi možemo da razumemo to što smo razumeli tada kada si ti napisao? Ne na taj način. To se danas gleda kao neka romantična i crna komedija. Ali kako nam je sve postala romantična crna komedija, a u stvari je naš strašni život? Pa postalo je tako što smo se privikavali. To je ono sistem kad davite žabu. Temperatura je prvo nula, pa onda polako, pa se žaba privikne i ne primeti kad se skuva.
To je to princip vladavine u svim sistemima i svim društvima je princip ljudi koji se profesionalno bave politikom. Znači, danas u Srbiji imate na jednoj ili na drugoj strani stotinak ljudi, ajde sad da kažemo. Jedna druga strana, to je pozicija i opozicija. Da, da. Imamo dva tima. Dva tima. Imamo dva tima koji igraju i sad igraju finale. Kup šampiona se igra 17. decembra. Jedan tim se žali da drugi tim ima sudije i da moraju da igraju na nizbrdici. I da publika je plaćena i da će biti dosta autogolova i da se rezultat zna unapred. I da je utakmica pro forme. Drugi tim koji trenutno vodi, koji je na tabeli pod brojem 1, tvrdi da nikad regularnije nije bilo i da u istoriji parlamentarizma ne kod nas, nego i u svetu, nikad nije bilo čistija igra. I sad ta dva tima... Naravno, narod to sluša, gleda i kao i obično je zbunjen. Zbunjeni su oni koji razmišljaju da će ići da glasaju. A ja ne vidim ni jedan drugi, pošto je sad priča o glasanju, ne vidim ni jedan drugi bolji, pametniji i humaniji i fair odnos prema politici osim glasanja. Sve ostalo je neregularno. I šta ćemo sad? Kome mi da verujemo? Ovima što kažu nikad bolje? Mi ćemo... Ili ovima što kažu sve se zna unapred? Pošto sam prošao kroz sijaset tih izbornih procesa, u nekim sam i učestvovao u tim kombinacijama, savjetima, mirenjima i tako dalje. Bavio sam se baš onako jednom vrstom čak i podzemne politike. Da, toga ima. Toga ima i radili smo sve i svašta. Priznaješ? Da. Da, radili smo sve i svašta, da. Ja sam znao dve godine pre 2000. godine da većina ljudi iz svih obaveštenih struktura je na strani opozicije. Dolaze su ovdje u Zvezdaru. Razgovarao sam sa generalima, na primjer, policije. Imao sam informacije da će policija i da će vojska biti na strani naroda. A danas? Danas ne znam, ne bavim se više ozbiljnim doušničkim radom. Umoran sam od svega toga i mislim da nije ta tenzija i da nas čeka nešto. Evo sad, kad već pričamo, pomenulo se malo o budućnosti. Kad pričamo o budućnosti, desit će se jedna stvar bez obzira na rezultate izbora koje ćemo znati već 18. na priznavanje i nepriznavanje, kao što to obično biva. Desit će se jedna stvar da će ovi ljudi koji odlučuju o nama, mi mislimo da mi odlučujemo i do te mere smo nabildovani, do te mere smo sigurni, do te mere smo samo sebi važni i do te mere mi vladamo svetom. Postoje još neke zemlje. Da se ne lažemo. Da li je moguće? Je li ima? Pa daj, Duško, kaži gde su te zemlje. Čak neke su i mnogoljudnije. Nemoj da pričaš. Ima nekih. Ima podataka. Ti sve to istorijski. Ne, nismo vidjeli. To nismo vidjeli. Nismo vidjeli, nismo obišli i ne znamo, ali informacije su poprilično tačne. Ima zemalja i preko 100 miliona. Ali nisu kao mi. Nisu ni po snazi, ni po pameti, ni tako. Džabi im je. Brojnost nikad ne odražava pravu snagu. Pravu snagu i moć. Tako je. Tako da nama će se desiti, pošto se pitaju ti neki ljudi. Ti tako beznačajni. Beznačajni i koje podcenjujemo toliko, da će sačekati one koji budu 18. proglasili se za pobednike, da im 19. uruče pismo. Kao što je Broz u svoje vreme pisao ona čuvena pisma, šta treba da urade. Tako da Srbiju i nas, kao građane Srbije, u naredne 2-3 godine čeka pakao. Kako god? Kako god bilo.
šta god se desilo, jer mi moramo da ispunimo neke stvari koje ne možemo da ispunimo. I bit ćemo u jednoj blagoj, velikoj špagi koja je netrpeljiva. Reč je o Kosovu, naravno. Mi moramo da priznamo to ili će nam uvesti sankcije. Prvo blage, prvo opomena, prvo ovo. I to je matematično, kao u šahu. Mi se otvaramo onog dana kada budemo izabrali novu vladu. Stiže tog dana ono što već sad se govori da mora da se učini. Bilo ko da je. Bilo ko da je. Nema uopšte tu nikakvog pardona. Hoćemo, nećemo, sad se dele na rodoljube, na izdajnike Kosova, na patriote Kosova i sve ostalo. Oni dok ne budu dobili napismeno nešto što niko neće u Srbiji potpisati, i tu počinje problem. Kad bi mogao, koji je tvoj junak koga najviše voliš? Aj, nemoj da budeš ono kao nemoj to da mi radiš, nemoj da me pitaš, nemoj, molim te, mojima su junaci svi kao moja deca. Koji je junak koga najviše voliš? I ko, recimo, ko se najviše promenio? Pa ne znam, komplikovaniji i meni najbliži privatno je junak onaj žandar Đorđe iz Svetog Georgija. A što ti se najviše promenio od tvojih likova? Pa možda Ilija Čvorović. Ne, pričaj. Da, možda je se promenio, najviše prilagodio se i možda je on danas jedan od najvećih boraca za demokratiju. A šta će biti s Radovanom? A Radovan živi svoj život. Svoj život, on je nepromenljiv. To je konstanta. Na početku ove knjige je jedna pesma koja glasi: tužan je pogled s 12. sprata, visina ljude od ljudi deli, iz stana u nebo vode vrata, na nebu smo se rano sreli, a narod i dalje mirno spava, dok tiho teče reka Sava. Šta piše tu? I to je ta priča. I narod i dalje mirno spava, dok tiho teče reka Sava. Tako da neće biti, što se tiče nas i što se tiče većine ljudi o kojima brinu političari danas. Usta su im puna naroda. Narod se ne obazire puno na njih. Narod se obazire na to šta će danas da jede. Na obične stvari. I kada pominjemo te izbore, nikad nisam glasao za nekoga ko mi je privatno draga. Ja među političarima nisam imao prijatelje. Imao sam dobre poznanike. Prijateljstvo je velika i ozbiljna kategorija i ozbiljan ljudski odnos. Jedan od najozbiljnijih na nivou roda. Mm-hmm. Ali nisam imao, ali bili su mi neki drugi dragi ljudi zbog svojih stavova. I uvijek sam glasao za program, ne za čovjeka. I dan danas kad slušam obećanja šta će biti i sve ostalo, 90% nije tačno. Nije moguće, to je lepo što se priča, bit ćemo ovo, desit će se ovo. Nije moguće zato što smo mi u dubokoj, ozbiljnoj krizi kao država. Mi nemamo granice. Mi moramo da rešimo egzistencijalno. Koje je naše dvorište? Nije to više. Nećeš proći tim dvorištem. Nećeš ući u kuću. Imamo egzistencijalne stvari koje će nas sad doći da rešimo, da definišemo, a pošto to mi ne možemo, ne da nećemo, nego ne možemo. Ne znam ni jednog čovjeka u Srbiji, bar ono što ljude koje ja poznajem, koji je rekao Kosovo nije deo Srbije. Slažem se, ali moram ovo da te pitam. Da. Zašto smo onda napravili i ko je kriv što je napravljena atmosfera takvog nasilja o kojem si ti pričao i kojima pišeš i kojima godinama pišeš u svojim delima, kad smo svi znali da će doći teški dani, kad smo znali da će doći dani raspleta, nije isto kada ti dani dođu u ovakvoj atmosferi. Podela svake vrste i nezamislivog nasilja, koja je posljedica svega što smo dozvolili da nam se desi. Postoje dve stvari koje su paralelne. Mislim, plašiš li se toga da ćemo međusobno ipak
doći u situaciju, ne znajući ni sami zašto, da se obračunamo, jer nam fali tih 25 godina mira. Ne, toga se ne bojim, zato što jednostavno ovaj narod je umoran od stradanja. Užasno je umoran. Ja ljude živim sa ljudima koji nikad više neće krenuti bilo kojom vrstom sile, jer su umorni, privatno su umorni. A kako se ovako jedni prema drugima odnose? Prema drugima to je nešto što je, sad ću vam reći nešto što je u mom privatnom životu bio jedan od najvećih užasa, a imam poprilično godina. Doživio sam raznorazne i lične, privatne nesreće i velike tragedije u porodici. Manje više ja sam izgubio sve moje drage pretke i većinu prijatelja. To mi je velika žalost. Razgovaram sa njima redovno i pitam ih šta bi mi rekli. Ali jedna od većih tragedija koje sam uopšte u životu i koja mi je nepojmiva, to je ovaj zločin u školi. I zločin sutradan. I sad ću pokušati da odgovorim na to pitanje koje sam mi postavila. Za prvi zločin je kriva porodica. Može da se priča da je bilo ovako, pa bi bilo ovako, da, ne znam, i sve ostalo. Kriva je porodica. Pričamo o genezi zločina. Kriva je porodica zato što jedan dečak, jedno dete je bilo učeno umjesto da uči sportu. Ja imam tri unuka, sva trojica idu, bave se ozbiljno sportom. Otac ga vodi u streljanu. To nešto nije normalno u porodici, nije normalno. Da dete ide i da puca profesionalno sa sofisticiranim oružjem. A za ovaj zločin sutradan je kriva država. Apsolutno, tu nema nikakvog opravdanja. Taj mladi, bolesni čovjek je pravio, on je gazio milicionera i puna kuća oružja, mogla je jedinica se naoružati i nikom to nije smetalo. To isto važi za socijalne službe koje ne reaguju zato što je ove godine ubijeno 27 žena do sad. Ali kažem ti, u toj atmosferi nas čeka nešto što se zove težak rasplet. Da, težak raspet u jednoj potpunoj podeli sa puno isfrustriranih, besnih i ljutih ljudi. Ljudi koji su siromašni, koji su razočarani, zavedeni, zaluđeni, zbunjeni i kojima je sila dostupna. Sila u meri samo koja je opasna, to je porodična sila. Inače, organizovana sila na nivou nekakvog velikog bunta, kao što je bio 5. oktobar, je neponovljiva. Ta vrsta energije, da ona postoji, ona bi se već pojavila. Ovi protesti sa 100.000 ljudi, bilo je sigurno 100.000 ljudi, posle tog zločina u školi, u Orašju i Dubari. Da. Posle tog, to je bio krik, bukvalno bunt protiv zločina. I bilo je jedno veliko kolektivno saučešće. To je bila tuga i zato je taj cela ta priča je izgledala na jednu veliku povorku ožalošćenih ljudi. Kada je krenula se transformiše u politički sistem, ona je se raspala. Ljudima je, kao i meni, politike preko glave. Političari se bave politikom zato što im je to profesija. Ja ih poznajem jako dobro. Meni su ovde u pozorište, pošto sam ja ovde praktično 40 godina, dolazili ljudi koji su išli u Japankama na doček Nove godine. I posle 10 godina su bili bogati, izuzetno bogati ljudi, na osnovu politike. Neću da nabrajam imena, jer bi morao da nabrajam jako puno. Politika je profesija. Politika je... Ali ona može da bude humana. Ona može da bude... Može kad je incident. Sad ćemo nabrojati dvojicu. Nemoj da mi opravdavaš političare. Smeš da govoriš o incidentu. Ne.
Pa mislim... Kao sad nema veze, pa tako je, politika je to, oni sad rade to što rade. Rado, znaš šta... Ja bih došao s tobom da mi tu dižemo neke revolucije, ti meni sad kažeš politika je to, političari su to. Ja sam ulazio u to i bio sam u raznim situacijama. Ti kad uđeš u politiku i uđeš među profesionalce, a mi ovdje imamo sad političari koji su 30 godina u ringu, politika je boks meč, politika je, kaže, ušao i dobio batine, pa šta si hteo kad si ulazio u ring? E se ti tako osjećaš? Pa delimično se osjećam tako što neke želje koje... Mislim, koliko si puta dobio batine u ringu koji se zove političari protiv? Pa tako, dobijao sam, neki put sam imao osjećaj da sam pobedio, ali sam uglavnom gubio. U odnosu na ideju, u odnosu na moju želju da se nešto generalno promeni. Da, pa prva, moje najveće prvo razočarenje bavljenja politikom je kad je Slobodan Milošević odustao od višepartijskog sistema. A posljednje? A posljednje je skoro svakako kasnije. Zato što smo se borili za nešto kao jedno od većih razočarenja, naravno 5. oktobar. A šta je incident? A incident, lep incident, tu i tamo se dese neke lepe stvari. Dese se, ali su to u odnosu na sve ostalo zanemarljive priče. A da si ti neko? E sad već kad smo u tome. Pa da sam ja neko, ja bih poveo računa malo više o bezbednosti ljudi. Pre svega mislim na sve službe koje se bave brigom o deci i starima. I to bi podigao na jedan ozbiljan stepen i jednu vrstu zaštite sa strašnom represijom. Ja ću sad reći nešto iza čega duboko stojim. Ja bih sutra glasao za vraćanje smrtne kazne. Bez ikakvog pardona. Znaš i sam šta će biti posle ovoga. Ne, to ću da potpišem. Čovjek koji napravi masakr, ubije decu i onda ga vi hranite do kraja života. O čemu se radi? Miloš Obrenović je to lijepo rešavao, tako, razabni čovjeka na točak pokraj puta da ga okreći. Posle ovoga? Da, i posle ovoga, da, posle ovoga, da. E, sad smo došli do te granice tolerancije i netolerancije. Tu sam netolerantan, apsolutno. Bez obzira na sva ubeđenja i na sva prava i na sva ljudska prava i sve ostalo. Čovjek koji počini masakr nad decom treba da bude streljan. Ovdje završavamo, ali moram da ti kažem, prosto moram samo da ti podelim to sa tobom. Nema mnogo veze sa ovom strašnom rečenicom koju si izgovorio, ali možda i ima. Od mnogo ljudi koje smo sreli za sve ovo vreme, i to je nešto već 400-500 epizoda raznog sveta, raznih sudbina, raznih ljudi, raznih likova, kad god je naš divni tonac Baki stavljao tu bubicu na rever, pa jedno, veruj mi, više od polovine je sa osmehom spomenulo balkanskog špijuna ili je prokomentarisalo pa sad možda i nema potrebe i onako me prisluškuju. Da. Jel veruješ u ljude koji prisluškuju druge ljude? Ovo se snima. Da. Da, pa da li verujem u to? Pa imao sam u svojoj kući ovaj aparat. Jel onda veruješ da smo svi pomalo balkanski špijuni, ali ne oni kojima si ti hteo da pišeš, nego baš ti paranoični, ti ljudi koji... Pa mislim, Rado, znaš šta, posao službi je da te prati i da te prisluškuje. I sad je samo pitanje dok se ti navikneš na to. Pa jesi se navikao? Pa normalno, mislim, ja telefonom pričam ono uvek telefonom pričam ono što bi služba voljela da čuje. Stvarno? Da. Pa šta im kažeš? Pa kažem sve najgore. Ja isto. To je dobra vest. Mislim, ali je dobro i za njih. Dobro je i za njih da znaju o čemu se radi. I onda kad vide da si uporan i da pričaš gluposti i da si protiv toga, oni te isključe. Ja, i više im nisi zanimljiv. Nisi zanimljiv zato što pričaš ono što misliš. I mnogo ti hvala na ovom savjetu. Da. To je mnogo važno. Tako da je to. Pričaj ono što misliš i
onda će dići svi ruke od tebe. A ako nešto razmišljaš, a nećeš da kažeš, onda si u velikoj opasnosti. Ajde sad da potpišeš tu knjigu, da vidim ko to pre to peva, pa da završavamo priču. Mnogo ti hvala. Dakle, ja to tamo pevam. Već je potpisano, gospođi Radi Đurić. Ja se uvek dobro osjećam ovde u Zvezdara Tatu. Da. I s tobom u razgovoru uvek se osjećam kao gospođa. Priče i pesme iz vremena koje se udaljava. Da. Pa da, ima smisla. Sljedeće godine je 40 godina ovog pozorišta. I obeležit ćemo ga na jedan lep način uz sećanje na sve ljude koji su bili 40 godina deo ovog pozorišta i sa Batom Stojkovićem. Mi smo na takozvanoj maloj sceni, a na velikoj sceni koja nosi ime Danilo Bata Stojković, tamo je on odigrao 1200 i nešto predstava. Tako da će ovo pozorište ostati kao uspomena na neke drage i izuzetno značajne ljude kad je reč o pozorištu, filmu i svemu tome. I na vremena koja se udaljavaju. Da, da. No, dobro, nikad se ne zna. Možda se rode neki drugi. Pa biće sigurno i pojavit će se, i već su se pojavile generacije novih, sjajnih glumaca. Ima jedna stvar samo koja meni lično nedostaje, a to je što sam ja odrastao u pozorištu koje se zvalo Pozorišna kuća. I to je nama tih godina, sad pričamo o 70-im, 60-im, 70-im godina, bila druga kuća. I mi smo stvarno živeli. Nismo samo radili, nego smo živeli u tim kućama. Bili smo kao porodice i svi ti komadi koji su nastali, nastali su iz velikog prijateljstva, ne samo iz profesionalnosti. Sada ne nabrajam sve te generacije sa kojima sam ja rastao. Ja sam u proseku bio mlađi od njih 20 godina kad sam ušao u atelje, imao sam 22-23 godine. I oni su otišli relativno brzo. Što zbog godina, a što malo i zbog tog našeg kolektivnog suicidnog načina života, ljubavi prema samouništenju. Imamo i tu crtu jednu jako finu, razvijenu onako decentnu, ali jako upornu. Volimo da se ubijemo, pa to je... Ne može niko da nas preči. Mnogo ti hvala. Baš sam uživala.